Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za novinare koju smo priredili povodom objavljivanja prvog audio izdanja Novosadskog duvačkog kvinteta, ansambla koji već 10 godina postoji i radi matično ovde u Novom Sadu, ali drži koncerte po čitavoj Vojvodini i Srbiji i nekim svojim autentičnim delovanjem kao duvački kvintet, kao ansambl koji nemamo priliku da često slušamo, konačno dolazi i do trajnog zvučnog izdanja na kome se, opet još bolje rečeno, nalaze upravo dela srpskih kompozitora. Disk sadrži dela Petra Konjovića kao jedinog autora iz prošlosti, da tako kažem, i kompozicije savremenih novosadskih kompozitorki koje su i danas sa nama. Nataša Đuragić sa leva na desno, Doroteja Vejnović i Ivana Vojnović. I o samom disku, promociji koja će za dva dana biti organizovana ovde u Kulturnom centru Novog Sada, upravo u ovom prostoru, Tribina mladih, govorit će i deo članova Novosadskog duvačkog kvinteta, Veronika Antunović, gospodin Goran je... Marinković, izvinite, molim vas, i Ksenija Mijatović. Članovi Novosadskog duvačkog kvinteta su aktivni muzičari, oni redovno sviraju u orkestrima i u Novom Sadu i u Beogradu, tako da je ostatak danas angažovan i nisu bili u mogućnosti da stignu. Cela ideja za snimanje ovog našeg prvog CD-a je potekla od dobijanja partiture Petra Konjovića za svitu San letnje noći, koju smo dobili od dirigentice Tamare Petijević i pošto to delo nije snimljeno trajno nigde u Srbiji, mi smo nekako dobili ideju da to uradimo i to je jedno jako važno delo i šteta je da ne postoji audio snimak tog dela i onda smo razmišljali šta bismo eventualno mogli da uklopimo sa tom kompozicijom i došli smo do ideje da bi trebalo podržati i savremene novosadske kompozitore, u ovom slučaju su to tri kompozitorke, tako da je od svega toga nastala ideja za naš prvi CD. Finansijska sredstva je obezbedio Sokoj. Naš snimatelj i čovek koji je radio postprodukciju je Lado Leš, a snimanje je bilo u Zavodu za kulturu Vojvodine, gde naravno posebnu zahvalnost dugujemo Svetozaru Nešiću koji nam je omogućio dobijanje tog prostora. Ivana, kada je stigao poziv za izvođenje tvog dela, jednog od tri kompozicije koji će se naći, odnosno nalaze se na ovom audio izdanju, da li je delo već bilo spremno u tvojoj fioci ili je upravo ovaj poziv bio neko nadahnuće da se stvori jedno novo delo za duvački kvintet? Ovo sad me nešto pita. Ja mislim, koliko se sećam da je ono već negde postojalo i počelo negde da dobija neku finalnu verziju, tako da je poziv došao ovako prosto kao nekakav šlag na tortu. Ja sam se jako prijatno iznenadila, odnosno ne iznenadila, nego prosto mi je bilo onako zadovoljstvo i prihvatila sam i tako. Da. Taj rad zajednički, da, kompozitora i muzičara je jedan proces koji je meni lično, a verujem i uopšte publici, uvek bio interesantan. Kako uopšte to funkcioniše? Što će naravno biti pitanje i za ostale dve autorke, s obzirom da verujem da svako ima neki drugačiji individualni odnos sa izvođačima. Pa ja lično volim da u partituri ostavljam prostor, znači da ne obeležim baš tačno sve ono što sam zamislila, nego da ipak ostavim prostor i prosto neko poverenje u muzičare koji imaju svoje višegodišnje iskustvo, znači kao takvi da oni jednostavno nadograde ono što sam ja negde zamislila. Znači prosto ja napišem nekakve okvirne ideje onoga što sam htela, a dalje sve prepuštam muzičarima i prosto na puno poverenje. Doroteja, tvoja saradnja sa Novosadskim duvačkim kvintetom je takođe nešto što je dragocen sadržaj ovog audio izdanja. Kako iz tvoje perspektive je izgledala ta saradnja i da li si na kraju krajeva kao autor postigla ono što si u nekom smislu zamislila? Ja sam, meni izuzetna čast i zadovoljstvo što sam deo ovog projekta. I saradnja sa Novosadskim duvačkim kvintetom je zaista dugogodišnja. Sarađivali smo na raznim interesantnim projektima, a ovo je za mene možda i najvažnija stvar s obzirom
da se po prvi put, kao što su i izvođači rekli, da se po prvi put nalazi na jednom CD izdanju skup kompozicija pre svega srpskih autora Konjovića, a tako i savremenih muzičara. I za savremene kompozitore je zaista velika čast da se dela nađu na ovakvom jednom izdanju, a za mene kao kompozitora ovakav vid saradnje donosi i podsticaj za naredno stvaralaštvo u oblasti kamerne muzike, a pre svega za duvački kvintet. Nataša Đuragić je i ne samo koleginica, nego i prijateljica, kao i vas dve, sa članovima Novosadskog duvačkog kvinteta. I da li taj neki fini, privatni odnos koji ljudi neguju, a čuli smo koliko to znači samom kvintetu, da li i to utiče, recimo, u radu na realizaciji tvoje kompozicije, koja je interesantno nosi naziv Kvartet Kvintet i koja je tu takođe i u toj igri reči jedan poseban izazov? Da, naravno. Moja kompozicija je pisana za konkretan sastav, za konkretne ljude. Ja svoj odnos sa Ksenijom i Mirkom negujem unazad pa 15 godina, ako ne i više. I ova kompozicija, kao i mnoge druge, su pisane za konkretnu osobu, konkretnog izvođača, za određeni način na koji oni sviraju i pristupaju delu, i to značajno olakšava posao kompozitoru i značajno ga ulepšava. Ja sam imala tu radost i privilegiju i čast da svoje kompozicije, konkretno eto ovu, radim baš kao kompozitor i kao neka vrsta dirigenta, iako je to netipična situacija za ovako manji kamerni sastav, da radim sa njima, da izrađujemo, da komentarišemo određene delove, da ih prepravljamo u krajnjoj liniji, tako da je to nešto što je sigurno uticalo na način na koji će oni to da sviraju, ili uticalo i na moje kompozitorsko sazrevanje i prosto pristup koji bih imala u kasnijem radu na nekoj drugoj kompoziciji. Ove tri dane će biti prisutne i na samoj promociji u četvrtak uveče u Kulturnom centru Novog Sada, koji je i te večeri domaćin, evo i danas nam je domaćin, i zahvaljujemo smo se na tome, ali čuli smo, kako je Mirko rekao, da je to u stvari jedan trajno dugo negovan odnos između Novosadskog duvačkog kvinteta i Kulturnog centra Novog Sada. Čuli smo iz perspektive autora kako je za njih uopšte značio i šta znači ovako jedno izdanje. Veronika, šta za vas, kao, kada kažem vas, mislim na Novosadski duvački kvintet, kao izdanke, da tako kažem, Novosadske duvačke škole, kao neko ko je ovde dugo stasavao, ko je isprobavao različite opcije sviranja kamerne muzike i u toku muzičke škole i tako dalje, šta sad za vas posle evo skoro 10 godina rada znači držati u ruci jedno konkretno ostvarenje koje je zaista trajno? Pa, izuzetno je zadovoljstvo videti konačan produkt našeg rada zapravo. To je nešto što će ostati i nama, i nadam se, kao što je Ksenija rekla, da će ostati i budućim generacijama. Takođe se nadam da će se te kompozicije čuti u drugim državama, jer to je nešto što predstavlja našu školu, predstavlja prostore na kojima živimo, na kojima radimo, predstavlja sve ono što imamo iza sebe i tokom školovanja i što nosimo sa sobom. Takođe predstavlja i zajednički rad petoro ljudi, tako kažem, petoro različitih ljudi koji su uspeli da stvore nešto zajedničko. To je nešto zaista vrlo ozbiljno. Vaši koncerti su redovno posećeni. Mogu da kažem da Novosadski duvački kvintet već ima svoju publiku koja prati vaš rad. U poslednjih 10 godina je to bilo nekolicina koncerta u Novom Sadu, ali i u drugim gradovima u Vojvodini. Da li rado putujete ili radije svirate kod kuće? Pa volimo da sviramo i kod kuće, a rado i putujemo. Promena prostora uvek prija. Verujem, koliko nama, toliko i publici. Tako da, to je jako lepo da ono što uradite, što navežbate,
uglavnom se trudimo da to ne bude isti program, da to na svakom koncertu bude različit program, da to onda predstavite na više mesta, da više, što više ljudi čuje za to. Poslednji senzibilitet koji je oplemenio sastav Novosadskog Ljudsko-glumačkog kvinteta jeste gospodin Goran Marinković, koji se kvintetu pridružio, da tako kažem, u ovoj nekoj zreloj fazi, u ovoj nekoj finalnoj fazi. I vi ste ti koji ste, između ostalog, i apostrofirali u ovom videu upravo da ste nekim dobrim prepoznavanjem tih senzibiliteta međusobno upravo ostvarili posebno nešto posebno i nešto sasvim drugačije na ovom audio izdanju. Hvala vam na ovom lepom predstavljanju. Jako prija. Naime, trenutak kada sam imao priliku da uđem u ansambl, odnosno da se priključim ovako kvalitetnim i divnim ljudima i muzičarima, je bio za mene jedno osveženje zaista u životu. Znate, iskustvo vas vodi do jednog trenutka i do jednog, mislio sam, vrhunca. Međutim, taj vrhunac se u nekom mom, ako smem u svojim 50. godinama, kažem, razvoju, zapravo nije još dogodio. Mislim da će se on dogoditi tek, događa se, ali to vreme koje provodim sa ovim divnim mladim ljudima, neko moje iskustvo i njihovu radost, elan, znanje i potencijal mene čini lično. Ja sad ne govorim o kvintetu, o mom utisku i mom doživljaju. Zapravo ovo je zaista kao sunce došlo u nekom mom profesionalnom trenutku, ne preterujem. Vidimo prostor, imamo viziju kako ćemo dalje, ali taj sinhronicitet koji postoji između pet kamernih muzičara i ta želja da idemo istim putem, na isti način, sličnim energijama, zapravo istim energijama, obećavam da će možda doneti i za neko vreme, godinu ili dve, još možda poneki ovakav divan dar i biser kao što je ova vrednost, ovaj CD. Radost kojom govorite o saradnji sa Novosadskim Dubačkim, odnosno vi ste sada njegov deo, dakle ne možemo vas... Petina, tako je, da ne možemo vas izdvajati, nesumnjivo donosi i olakšavajuću, kako bih rekla, dimenziju, jer vi zaista imate ozbiljan problem, rekla bih, kada je u pitanju sinhronizacija vremena, profesionalnih obaveza, privatnih obaveza i činjenica da vi konkretno živite u Beogradu, da ste stalno na putu. Kako se uopšte snalazite da ne samo da se spojite, nego i da to vreme koje provedete zajedno zapravo bude vrlo kvalitetno? Motiv čini čuda. Zapravo, motiv je taj da zapravo zajednički igramo, zajednički balansiramo. U stvari, naš zadatak u jednom kamernom ansamblu, svi koji sviraju u kamernom ansamblu i koji voli da neguju kamernu muziku, jeste razumevanje, popuštanje, podizanje, guranje, inicijacija i zapravo sve to se kod nas meša da bismo kroz levak propustili ono osnova, to je snažan motiv da zajedno upoznajemo novu literaturu, da zajedno razmenimo misao, da se malo i takmičimo ko će lepše, ko će bolje, ali zapravo ne u onom lošom kontekstu, nego zapravo u smislu da jedni druge inficiramo, da to bude lepše, kvalitetnije, bolje. Mi se u stvari malo takmičimo, ali nemamo takmičare koji gledamo kroz nekakav nišan ili praćku, nego zapravo zajednički podižemo i kvalitet. Tako da razdaljina od samo 70 km je, tako reći, ništa. Ja? Da. S obzirom da ovde nije ostatak članova, mada verujem da svi poznaju i ostale članove, Ksenija, ipak te molim da ti sad ovako oficijalno predstaviš sve članove ansambla i naravno da nam kažeš u kojoj meri su uopšte postojeće poteškoće u današnje vreme, jer objaviti jedno audio izdanje zaista nije ni malo lako. To audio izdanje treba da pronađe put i do svoje publike i verujem da je taj proces vrlo komplikovan. Vi nemate menadžera koji to radi, vi to se radite sami. Pa da, kako ste podelili uopšte poslove unutar, onako flauta, oboa, klarinet, fagot, korna? Evo ovako, ja prvo da predstavim zvanično sve članove. Znači, Novosadski Duvački kvintet čine Ksenija Mijatović flauta,
znači ja, Goran Marinković Fagot, Veronika Antunović Oboa, Kristijan Boroš Klarinet i Mirko Marić Horna. E sad, što se tiče samog izdanja ovog CD-a, financijska sredstva je obezbedio Sokoj. Međutim, taj iznos je, mogu da kažem, vrlo simboličan i on je uspeo da pokrije samo jedan deo izdavanja ovog CD-a, a za ostatak financijskih sredstava i ostatak podrške nekako smo morali sami da se snađamo na različite načine. Moram da kažem da nam je Ivana Vojnović takođe financijski poprilično pomogla da bi se odštampao taj CD. Gospodin Slobodan Despot je takođe financijski pomogao oko štampe, Aleksandar Korom oko fotografija, Andreja Marković oko prevoda, znači to su sve ljudi koji nas podržavaju i koji su svojom dobrom voljom i energijom takođe omogućili da ovaj CD vidi svetlost dana i da bude ovde danas. A što se tiče naših zaduženja, Veronika i ja smo negde se podelile oko tih organizacionih stvari i naravno ostatak kvinteta nam veoma pomaže, ali mislim da nas dve te organizacione stvari najviše radimo. U svakom slučaju, dakle, taj kvintet dobro funkcioniše. Fantastično. Ja ću reći da tu ima ne samo prijateljstava, tu ima i porodičnih veza, imamo i podmlatke koji stasavaju uz muziku Novosadskog Dubočkog kvinteta i koji će možda jednoga dana postati njegovi naslednici. Ja vam želim lično puno uspeha na samoj promociji. Nadam se da će nam mediji pomoći da pozovemo publiku. Ulaz je slobodan i dakle još jedno da ponovimo, u ovom istom prostoru, Tribina mladih, u četvrtak 22. marta sa početkom u 20 časova ćemo imati zvaničnu promociju prvog audio izdanja dela srpskih kompozitora za duvački kvintet u interpretaciji Novosadskog duvačkog kvinteta. Sa nama će te večeri biti i autorke, tako da ćemo imati zaista kompletan užitak. Hvala. Zahvaljujem se.